Bravo, daj port, daj. Pade jedna, druga ode, drugu nisam ni pucao jer ako ti ćeš jebi. Daj port. Daj port, bravo. Ova je išla, znači, mogla da se puca, ja rekao ti ćeš je jebi. Daj port, Rio. Daj port, daj. Dve. Dve bile, bre. Tu, bre, ona se pope. Daj port, daj ovdje, daj. Daj port, daj. Daj tu, daj. Daj ovdje. Daj ovdje, daj tu. Daj. Evo je, vidim. Daj. Bravo, majstre. Dođi, bravo. Dođi. Ej. Rio. Dođi. Bravo. Bro. Mogu sam da pucam i jednu i drugu jebi. A misliš da je pogođena, a? Daj port, daj tu. Daj port, daj. Daj port, daj. Daj port, daj. Daj port, daj. Joj, kako sam. Daj port, daj. A? Diva. Stivo sam, a? Ja rekao, ubije zvon iznad njega, bre, kao polete, ko? Ovako, pravo. Stao sam lepo. I vidim kerk polaze na tamo, rekao, izlučaj se na tamo. I ja